Bilo da je toplo i sunčano ili hladno i mraz, naš organizam se bori da unutrašnje stanje ostane isto. Britanski lekari tvrde da su mnogi zdravstveni rizici povezani sa hladnijim danima koji mogu da podstaknu stvaranje trombova. Da li je zaista ulazak u topao dom iz minusa van kuće toliki šok za naš organizam? Da li se i koliko menja gustina naše krvi kada zimi iz hladnog uđemo u stan koji ima dobro grejanje? Hoćemo li ove zime imati razloga za brigu i da li ćemo imati dane sa debelim minusom, kako da se zaštitimo od temperaturnog šoka? To su sve pitanja na koje danas dajemo odgovore u Ranku, a dajem sa mojim gostima, doktorkom Snežanom Bašić, kardiologom, i Nedeljkom Todorovićem, meteorologom. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. I evo, već u najavi sam postavio dobar broj pitanja i nije prvi put da pričamo o tome kako te temperaturne razlike deluju na naš organizam. I sad, je li opasnije leti kad imamo promjene nagle temperatura ili zimi? Rekla bih da je opasnije zimi. Leti imate skoro konstantno vreline. Taj pad temperature leti neće uticati tako pogubno na krvne sudove kao hladnoća, to je sa kardiološkog aspekta vam govorim, kao hladnoća i ulazak u toplu prostoriju. Znate, leti možete imati opasnost od pregrijavanja. I to jeste opasnost letnjeg doba. Međutim, zimi, kad vi imate hladnoću na polju, imate vrlo hladno. Znate da postoje smrti upravo kod smrzavanja. Vi ne smete da unesete osobu koja je smrznuta u toplu prostoriju, u jako pretopljenu prostoriju. Naravno da dođe do problema sa krvotokom. A šta se dešava? Znate šta se dešava? Patofiziološki mi jesmo zatvoreni sistem krvotoka, ali nismo sistem koji ne reaguje na spoljne temperature. Nismo tako otporni. Bez obzira što imamo termoregulacioni centar. U situacijama kada vi šokirate termoregulacioni centar izuzetno niskom ili izuzetno visokom... On ne može tom brzinom da nas prilagodi. Ne može. Kao što u kompjuteru imate bug, jer se desi jedna vrlo kontradiktorna informacija, stiže inače sve informacije od spolja, bilo od periferije, znači od naših ruku i nogu, pa dalje do spoljne sredine stižu mozgu. Mozak ih procesuira i onda šalje krvotoku i svim receptorima. Mi imamo u krvnim sudovima jako mnogo različitih tipova receptora i oni reaguju i može doći do taloženja trombocita, do taloženja tog menjanja, mi kažemo, reologije, raspoređivanja i kretanja krvi. Imate raspoređivanje krvi koje onda na periferiji je stisnuto zbog hladnoće, stisnuti su krvni sudovi, da biste krv centralno rasporedili, da bi mozak, srce i unutrašnji organi imali bolji protok. U trenutku kad unosite osobu u prostoriju, ako dođe do naglog širenja periferije, vi imate mnogo reološki neprijatnih situacija. Naglog pada pritiska, jer širenje periferije obara krvni pritisak. Imate nagli pad pritiska, a kad imate pad tenzije, nagli pad pritiska, ulaskom upravo u vrlo zagrejan prostor, i naglo širenje periferije, vi onda imate i usporeno kretanje, praktično turbulentno kretanje krvi. I onda dođe do udaranja praktično elemenata o zidove krvnih sudova. Postoji dosta kliničkih studija koje su to pokazale i koje su... Postoji u prvoj pomoći praktično savjet da osobu koja je bila na ekstremnim hladnoćama nikako ne treba zagrevati naglo, nego postepeno. Postepeno. Hoćemo li ove zime, početkom, čuli smo da neće biti na nove godine nikakve promjene temperatura, neće biti ni snega, neće biti padavina, ali ajde da uzmemo tog nekog januara, vi ćete mi reći kog, ako krenu promjene temperatura, koliko će biti drastične, koliko ćemo biti u riziku od ovoga što doktorka kaže? Da, rizik uvijek postoji, samo mi što prognozom ne možemo tačno tvrdimo detalje i datum tog neke značajne promjene. Gledajući sad trenutno razvoj
iznad evropskog kontinenta gde se hladan vazduh zadržava više severnije od nas, znači zapadna, srednja Evropa i pogotovo Skandinavija i sever Rusije, mi smo u toplom delu, tako da kažem. I sad ima nagoveštaja da neki manji pad temperature bude negde od 4. 5. januara. Šta to znači manji pad? Znači ako je sad ovih dana maksimalna do 1. 2. januara negde oko između 10 i 15 stepeni, biće pad, znači, negde posle 4. za nekoliko stepeni, što znači da bi maksimalne bile oko 10 stepeni. Dobro. E sad, problem... Ali ispod nule ni blizu još. Da, nije blizu, da to kažem. Hoću da kažem da nagoveštaj, ne bih rekao da će dolaziti to hladno vreme, ali nagoveštaj da bi moglo posle 7. eventualno 10. Posle Božića. Da, da, znači 7. eventualno 10. januara da nađe jedna epizoda hladnijeg vremena od nekoliko dana. Šta znači hladnije? Da bi temperatura, ona maksimalna dnevna bila blizu nule, hoću da kažem možda 4-5 stepeni. Što i treba zimi da bude, jel? Rekao bi na prosek, onaj više decenijski ili stoljetni prosek koji znači, kaže da su maksimalne temperature u to doba godine, znači to oko 10. januara, negde oko 3-4 stepena, a one minimalne, to je najniže, oko minus 2-3 stepena. I onda je to neka nula ili neka ženo plus 1, kad se gleda u proseku. Znači, to nije neko izuzetno hladno vreme. To izuzetno hladno vreme još nema, ne vidi se na vidiku u toj cirkulaciji. Znači, pošto mi u našem narodu imamo sve te stare izreke, imamo i ove koje su vezane za vreme, pa sveti mrata sneg do vrata, sveti luka sneg do kuka, to odavno ne važi. To zaboravimo. Da, da, zaboravimo. Sad ćemo u aprilu imati minus 15. Sveti Sava, Dunav, zaleđava ni to, jel? Da, da, da. Rano je da kažem. Ne, rano je, rano je. Pazite, vremenske prilike su neuhvatljive za naše, kako bih rekao, razmišljanja, procene, analize i tako dalje. Praksa je pokazala da ne možemo duže ozbiljnu neku prognozu do detalja od 7 dana. Znači, prema svemu sudeći, prošla zima je bila blaga, isto smo 31. decembra bili u džemperima napolju. Jeste, maksimalna bila 18 stepeni. Da, znači to, a prema ovome do sada i ovane će nam biti tako? Pa jeste, jeste. Da, bit će u januaru, 1. januara možda maksimalna temperatura negde oko 12, 13, 15 stepeni. Zato smo u aprilu, drago, imali sneg. Zato nam je izmrzlo voće potpuno, zato nismo imali kajsije, šljive, ništa, sve je uništeno. Priroda pravi ravnotežu. Evo, kod mene je trešnja počela da pupi do cveta. Sada? Sada, da, i orezala sam trešnje, jer će potpuno ih uništiti. Sve je napupilo, sve, svo drveće, ne samo rodno drveće, nego svo listopadno drveće je počelo da pupi, da pušta listove. Kako, pogledajte koje su, pa imali smo u novembru, smo imali u tropu suma tih temperatura, jesenas, oktobar, novembar, pa i decembar. U novembru noć da je bila najniža temperatura 22,6. 22 stepena, tako, što nije normalno. Ja sam sad došla iz Barcelone, tamo je hladnije nego ovde. 15 stepeni, u Barceloni 14-15 stepeni. Da je zima, da. A ovo malo pre što ste mi pričali, pretpostavljam, važi i za zdrave osobe, kako se i na njih. Je li ima sad neke razlike šta li mi sa hroničnim bolesnicima? O čemu oni treba da povedu računa, prvenstveno iz vaše oblasti koji imaju problema sa... Sad je ovakvo vreme pogoduje razvoju mnogih virusnih infekcija. Mi smo, nažalost, ovom velikom propagandom, koronom i ostalim, izgubili uvid potpuno da postoje i drugi respiratorni virusi, a ne samo koronavirus, i da se oni razvijaju. Tako da ćete sada naći situaciju u kojoj čitave porodice su bolesne, imaju kijavice, imaju simptome respiratorne, kašlju, bio je jedan virus respiratorni sa dugo kašljenje, sa dugim kašljenjem, po mesec, po dva meseca, 8 nedelja su kašljali ljudi. Sada takođe, evo, gušobolje, kašalj, ovo je vreme koje pogoduje infekcijama. Pogoduje virusnim infekcijama. Tako da, sigurno je da ovo ne pogoduje ni zdravim, ni bolesnim ljudima. A moji pacijenti koji su hronični bolesnici, pogotovo hronični srčani bolesnici, njima odgovara klima, jer on njima ne odgovara hladno. I njima sada mnogo hladno. I ovo što je ovako toplo, jer svaka angina pektoris, svaki manjak kiseonika u srcu, svako stanje srca gde imate problem sa krvotokom, bolje je kad je napolju toplije. Mi njih ograničavamo u kretnji, čak da ne izlaze na hladno, jer onda dolazi do suženja krvnih sudova, do stezanja i mogu dobiti anginozne tegobe, tegobe sa bolom u grudima, sa manjkom kiseonika. Za njih je ovo dobro. Međutim, šta se dešava kod srčanih bolesnika u ovakvim
klimatskim uslovima. Oscilacije pritiska. Što može biti kobno. Prema tome, moj savjet je da sada ljudi u ovakvoj zimi, jednoj kakva je, je li tako, kontrolišu krvni pritisak. Dolazi do naglih skokova pritiska, pogotovo u popodnevnim i noćnim satima. Kad mi kažete naglim, šta to znači? Za u roku od sat vremena vam skoči? U roku od 15 minuta pritisak ode od 120, 130 na 200. Na 200 sa 110. 190 sa 110. Najčešće bez ikakvih simptoma. Bez glavobolja. Mm-hmm. Bez pred nekih smetnji. Znači ne možete da primetite da vam se nešto desilo? Ne, bez upozorenja. Najčešće pacijenti osete samo u grudima kao leptiriće da lepršaju, osete nelagodu, osete da im treba da naprave ovako jedan duboki udah, kao da nemaju daha i nemaju vazduha. Obično upadnu u aritmiju apsolutu tada. I to su stanja koja su zaista vrlo neprijatna i mogu biti kobna za pacijenta i mogu izazvati tromboze, tromboembolijske mm-hmm. komplikacije, šlogove i infarkte. Mm-hmm. I to je savjet kontrola krvnog pritiska. A ako ovo sve ne primetimo i dođe do stvaranja tromba, možemo li da primetimo neki simptom kojim nam nagoveštava da nam je tromb već prisutan? Nažalost. Ni to? Trombovi su mirne manifestacije dok ne da. Znate, tromb ima svoj period stvaranja, dok negde ne rasta, dok negde ne začepi krvni sud. Može da da simptome vrlo kasno, kad dođe do začepljenja malokrvnog suda, kad se deo trombne mase odlomi, prosto se okrni onaj tromb i ponese cirkulacijom. E to radi taj skok pritiska. Mm-hmm. Ljudi treba da se ponašaju kao da uvek imaju negde tromb. To je suština srčane bolesti. Jer znate, srčani bolesnik, šta je srčani bolesnik? Pa čovjek koji ima aterosklerotične promjene na krvnim sudovima. Pa šta su to? Pa to su trombi. To su stacionarni trombi. To su nataložene mase na zidu krvnog suda, koje su može da se relativno stabilne. U svakom da trenutku se odlome, lavina, tako je, i mogu da začepe mali krvni sud, ali na važnom mestu, a to je mozak recimo, ili srčane arterije da začepe granu. To su situacije. Doppler krvnih sudova, vrlo važna, a jednostavna metoda. A to je ultrazvuk. A koliko često treba da ga radimo? Ili treba stalno pred ovako? Ne, to treba raditi kod hroničnih bolesnika, treba raditi jednom godišnje, kod bolesnika na bolestima krvnih sudova. A kod mladih ljudi treba raditi na sistematskim pregledima. Treba meriti promjer aorte, treba meriti trbušnu aortu, grudnu aortu, treba meriti promjene karotida, arterija vrata. To su ključne arterije čiju dimenziju, oblik treba gledati. Mm-hmm. Jer vi u skoku pritiska, šta može da vam odnese život? Pucanje jednog takvog velikog krvnog suda. Da. A kod ljudi koji imaju već fragilne, osetljive krvne sudove, koji imaju, i zato govorimo o sve to, štiti kontrola krvnog pritiska. Ja. Vidite, jedna bezazlena stvar, svako ima aparat u svojoj kući. Naravno, što ne daje nikakve manifestacije. Pa ne daje nikakve manifestacije. Meri svoj krvni pritisak popodne, predveče, pre nego što legneš obavezno. Proveri stanje krvotoka. U tom smislu, stanje krvnog pritiska, ne krvotoka. Jer svaki skok krvnog pritiska može dovesti do ovakvih komplikacija. Da. E, sad, vi kao meteorolog i kao neko ko se bavi i sportom, kako vi usklađujete prema ovim informacijama koje sa primarnog posla znate, kako usklađujete hobi i sport? Ponašam se primereno vremenskim prilikama, ali uz odgovarajuće odevanje. To znači, da li je toplo, da li je hladno, ja izlazim, ajde da kažemo, na otvoreno. Jel, na a trčite kada je ispod nula? Pa normalno da trčim. Nije problem, ali sam odgovarajuće obučen i zagrem. A onaj vazduh hladan što udišete? Pa to nije mnogo. Tek ispod minus pet po mom iskustvu je malo, da kažem, reže. Osjeća, da, reže malo više. Ali kad se organizam iznutra zagre, onda taj vazduh ne može baš tako lako da uđe u dubinu pluća i tako dalje. Ako pravilno dišete. Tako. I ja ne preporučujem ljudima vaših godina da trče. Dobro, hvala na napomeni. Zato što brzi hod je nešto drugo, a trčanje je nešto drugo, jako je opasno. Ali primereno mogućnostima je korisno i preporučuje se. I tekako ako znate stanje krvnih sudova. Prema tome, danas su ljudi vrlo skloni, a pogotovo ljudi, pogotovo muškarci,
zato zbog kompleksa, jer znate, ja sam dobar i sa 55 ja izgledam fenomenalno, trenira, ja sam utreniran, a ne zna stanje krvotoka, ne zna stanje krvnih sudova. Znate, ono, u 60. u 50. kupim kožnu jaknu i motor. To je simptom kod muškaraca, to je klimaks kod muškaraca i nemojte mi zameriti, većina muškaraca strada zbog trčanja, u teretanama, zbog fizičke aktivnosti koja je prekomerna. Tako je, da ne govorimo o nekim drugim aktivnostima. To ja isto kažem, prekomerno, neprimereno. Jer se proveravate, proveravate? Pa, normalno. Mora proveriti, pa da, ako je uradio koronografiju, onda je... Jutro sam merio pritisak, znači sve u redu. 120 sa 80. Nedeljko, koronarografija. Dobro, idem samo ja. Samo to je provera. Kakvi su krvni sudovi srca? Ne, ne, ma u redu, ja poštujem sve to. Doppler krvnih sudova. Ali, ali mora se slušati sopstveni organizam, uslovno rečeno onako, sa nekim simptomima. Naravno. Ako je osjetite neku slabost, normalno da nećete da... Što ste merili pritisak jutros pred emisiju, niste valjda očekivali da će ovdje neko da vam digne pritisak? Ne, to je bilo redovno merenje, uslovno rečeno. Ali doktorka je tu da pomogne ako pritisak skoči. Da, ja mogu, ništa da. Ne brinite, pomaže. Tako da, u principu, ne razlikujem neke vremenske... Čak i ono kad je visoka temperatura, 30 stepeni, samo opet je to drugačiji tip opterećenja za organizam. Znači, isto primjereno, vremenskim prilikama, primjereno. Da. Znači, smanjiti tempo i kad je... Ali nama bitno da ste vi sad dali dobar primjer, da sve to može, ali da se i proverava i da se vodi na zdravlju i da se osjeća. E, sad, sve ovo što ste ispričali, vi vremenske prilike, vi kako utiče, šta nam se sa srcem dešava, šta sa krvotokom. Ovo je i period kada mi nevjerovatno mnogo jedemo. Da. I taj period traje već od oktobra. I traje će do kraja januara sigurno. Da. Ima li nešto što možemo hranom da pomognemo sebi, tačnije kad kažem, kojom hranom da pomognemo tako što ćemo je ubaciti u ishranu, koju tako što ćemo izbaciti? Tako je. Na što treba vrlo je teško izbaciti sarmu od kiselog kupusa sa slaninom i suvim rebrima, mislim, za Novu godinu. I za Božić. Vrlo je teško to izbaciti. I ne treba izbaciti. Dobro. Ne treba izbaciti ništa što je povremeno. Znate, opasno je kad se to ustali u ishrani, pa vi svakog dana unosite velike količine masnoće. Postoji, i to je ono čime se ja bavim u posljednje vreme, a ja sam inače se bavim holesterolom, povišenjem masnoća, aterosklerozom krvnih sudova, to je moj uža specijalnost. Postoje beta-glukani iz ovca koji vezuju masnoće u crevima i vi se najedete i čvaraka i sad kiselo kupusa, podvarka sa suvim mesom i masno, sve to oni vezuju. Nažalost, mi nemamo enzime koje imaju enzimi konja i mi ne možemo te glukane da ekstrahujemo iz ovsa koji bismo uneli u ishrani. Čak i kad kuvate ovas, vi dobijete sluzavih materija iz ovsa i dobrih za creva. I čak i to je dobro. Dobro. Ali je najbolje baš uzeti te glukane. Ja dajem pacijentima, fantastični su rezultati. Fantastični. Kako se zove? I najsrećnija sam što sam to uspela. Zove se Cholesterolex kompleks, ali to je kompleks koji sadrži dva biljna leka. Aha. Ali jedan od njih su te kesice glukana. Pa je ne lek ili suplement? Kako se tretira? Znate šta, u Srbiji se tretira kao suplement, ima dozvolu da bude lek. To zavisi kako ko uveze i kako se šta. Nema ga mnogo u svetu. Imaju ga samo Šveđani. Nije važno kako se tretira, ako daje rezultate. Nije važno. I potpuno zdravo. Potpuno bez ikakvog aditiva, bez ičega, potpuno zdravo. Pogotovo ti glukani iz ovsa. To je kesica. Samo ovako u 1 decilitar vode rastvorite pre nego da jedete sve to masno. Samo u 1 decilitar vode. I ne resorbuju se, što je mnogo važno. Razumete, vi sve što biste uneli kao dodatak prehrani, to će se resorbovati. Imaće neki efekat tamo i na druga tkiva i organe. Ovo ne. Samo u crevima, prođe kroz creva kao čistač. I pokupi to. Pokupi višak šećera i masti. I to je rešenje. Ali, zašto je to teško imati? Nema nigde. Ima kod nas, opet kaže, zahvaljujući moje malenkosti, donela sam. A i u Švedskoj. Nemate nigde u svetu. Nigde ih nemate u svijetu. Pa sad bi vas pitao što nema, ali ući ćemo u onu drugu oblast, ko brani da nema, tako da i to jednom prilikom. Mnogo vam hvala. Strah je element, drago.
da se ljudi ne plaše. Znate, kad pojedete sarmu, imate ljudi koji se plaše, jao, sad će mi skočiti pritisak, jao, šta će... On će psihički izazvati zaista skok pritiska. Uživajte u tome što ste pojeli, ali nemojte da vam to bude navika svaki dan. Pričali smo juče o toj autosugestiji i toj hipohondriji, kako sve krene, pa onda zaista vam se i desi. Mozak je organ koji će napraviti sve u krvotoku. Deluje na srce i krvotok, mozak. Prema tome je na relaksiranost. Jeste. Šta sve strah u organizmu ne angažuje? Strah. Strah je najbolji. Zato i u Bibliji imate ne znam koliko puta, oni koji poznaju Bibliju, ne boj se. Ne boj se. I to jeste suština ovog života. Ne boj se. Rešavamo stvari. Moji pacijenti imaju, dajem im lekove koji malo blago stalno šire periferiju i sprečavaju to da jurne krv i da se zadrži krv. Tako da oni stalno imaju malo proširenu periferiju, dam im male doze tih lekića i koji su hipertoničari i oni održavaju, nemaju skokove pritiska. Najopasnije za srce i krvne sudove jesu oscilacije enormne krvnog pritiska. Sve ostalo se rešava. Samo treba ustaliti pritisak da on ne ide iznad 140 i da doni ne ide iznad 90. Čim krene na 95, to je već opasnost. Upozorenje. Mnogo vam hvala. I vama.